Zove se Marko Radić. Rođen sam 1. oktobra 1985. godine u Beogradu. Visina 188 cm, vaga 78 kg. Levi štoper i po potrebi levi bek. Ovde u Poljskoj, u Plocku, drugari me zovu saigrači Marunja, Mareček, a kući kako ko, Mare, Rajs i to je to. U mlađim kategorijama, Obilić, Beograd, Radnički, Beograd, posle Čaca u Slovačkoj, Puhov, Ružomberok i Visla Plocka. Moj omiljeni poljski, nemam, igrao sam samo u Visli Plocku, ne bude to Visla Plocka, a inostrani klub, naravno, Chelsea. Premier Liga. Seća se kad sam stalno gledao reprezentaciju našu, tadašnje Jugoslavije, mnogo mi se sviđa kakav igrač bio Predrag Mijatović. Leva. Možda vatrogasac. Nemanja Matić. Možemo da kažemo možda pregled igre. Nekada kad se uradi neka, napravi neka greška, iznerviram se možda nekada bez potrebe. Treba ostati smiren. Kuhinja od moje mame i od moje devojke. Sarma, pasulj, ostavi me tako, ne bude. Nemam omiljeno mesto za odmor, nije mi bitno, bitno mi je s kim sam, s kim provedem taj odmor. Nemam ništa određeno, volim moju domaću, znači srpsku muziku i od inostranih volim nekada da slušam i one muziku iz 80-ih godina. Ništa od toga. Odbojka. Partizan. Nisam često kod kuće, ali kad sam volim da odemo da prošeta malo Kalemegdan, Knez Mihajlova, sa prijateljima, porodicom, uglavnom to. Mislim da smo dosta slični, volimo da se zabavljamo. Možda smo mi malo više energičniji, ne znam kako da kažem, ali slični smo i volimo jedni drugi malo više da nekada da kad se zabavljamo da se popije, tako da mogu da kažem da smo slični. Slični narodi, da. Mislim da ne bi bio problem igrati tamo Visla Plock, okej. Tamo više se igra tehnični fudbal nego tu, ali mislim da ne bi bilo problema za naš tim da bude, da kažemo, bar neka sredina tabela, ako ne i više. Pozdravljam šiskih kibicov, fano pilki nožne iz Serbiji i tutaj Polce, u Gunja Polsku. Začinjame druge runde, juž v marcu, zapraszam šiskih na stadion. Będzie milo vas zobaczyć na čo najvenšoj ilošći.